konačno smo ovo sve preživjeli. MC Alex, dobar dan, dobrodošla. Kako si pre svega? Vidim da nešto baš i nisi najbolje iskala. Pa šta se dešava, Alex? Mislim, znam šta se dešava, ali evo sad, na primjer, eto, kako se osjećaš, zbog čega se tako osjećaš? Pa danas je... Malo su se negde... Aha, okej, izvoli. Danas je ovaj... Rođen dan moje sestri, onda me... Sve tako. Kako se zove sestra? Nastija. A Nastija je rođena, eto, svećan rođena Nastija. Da si živa i zdrava. Svijet ste vas. Ništa, Aleks, ajde, polako, smiri se. Sve ovo život, kako da ti kažem, eto, dešavaju se raznorazne stvari, tako da... Nasti, sećam ti rođeta, izvin, molim. Dobro, Alex, ajde se. Šta da ti kažem, jednostavno neke stvari koje se ovde desile, šta te najviše muči, zbog čega sad, eto, šta te sekira kad se tako njima obraćaš najviše? Negde smatraš da si ih negde, pa ne mogu da kažem izdala, ali da si ih na neki način povredila s nekim tvojim postupkom, jel? Jesam. Šta misliš da ih je najviše povredilo? Stefane, ne, ja stvarno nemam pojma više ništa pričam, ništa radim. Negdje... Tak mi... Tebe prvi put sad vidim kako... Vidim da si se stvarno sad nekako, znaš ono, kad god se negdje mi svi za crnim stolom i zaplačemo i ovako i onako, to je negdje i onako kroz... I prolazno i nekako brzinski, ali sad vidim da si se stvarno onako najiskrenije onako da se kidaš u sebi zbog nekih stvari i vidim da su ti to sad te suze najiskrenije onako moguće. Dobro, Stefan, mislim ne družimo ja već danima, nisam dobro uopšte. Nekako, znaš kako se osjećam, kao da mi je neko umro. Eto, iskreno, imala sam slučaj u okolini, bližoj. Isti osjećaj. A zato što ti budila negdje sebe, a čega se tako osjećaš? Da li smatraš za sebe da si jednim delom, da kažem da je, da kažem tako, umrla jedna Alex neka koja je možda nekad bila, pa se sad neka nova, da kažem, rodila ili ne znam ni ja šta, zbog svega onoga što si ti ovde iznao? Stvarno ne znam. Negdje me najviše muči sad stanje kod kuće. I to mi je jedino u glavi. Ne interesuje me ni šta će ljudi za stolom reći, ni šta će Jovana reći, ni šta će bilo ko da kaže. Negdje kad kažem da se tako osjećam, pomislim na njih. A ne znam. Šta misliš da ih je najviše povredilo za ovih 9 meseci? Mislim, eto, nisi ti nešto sad imala odnose, nisi seksualno, nisi... Ne znam šta se ovo čuje. Znaš, nisi se ljubila, da kažem, onako kako se ljubili ljudi kada su u vezi. Čime misliš da si ih povredila? Kad čite napred, skroz vidite, ne znam, bubice da ono kako bude. Nadam se da se sad bolje čujemo. Želim da se pomeriti na pamet? Ne. Pa shvatam da ovaj... Da sve ono što sam ja negdje godinama i sve što sam
i gradila i odnos sa porodicom i svoj život da sam negdje stavila po strani. Ne znam, mislim da sam ih razočarala. Opet čuštimo, ne znam zbog čega, verovatno je priča slobodno ti. U smislu da nisam pokazala svoj stav, ni karakter, ništa ovdje nisam pokazala. Nekako sam se predala tom odnosu sa Jovanom svih ovih mjeseci. Nisam tu ni... Nekako sam... Imam utisak da sam se, znaš, nekako predala i učaurila. I kao šta bude, bit će i to je to. Mislim da sam davno negdje digla ruke od svega. A zbog čega je to? Zašto je to tako? Ne znam. Možda sam samo... Ne znam. Da li si nesigurna u sebe, Aleks, posle svega? U kom smislu? Pa u smislu emotivnom, da više ni ne znaš šta ti se dešava, da više ni ne znaš ko si, da si se izgubila, da jednostavno ti se dešavaju neke stvari koje nikada ti se do sada u životu nisu desile. Znaš, da li imaš neki osjećaj da gubiš sebe? Imam osjećaj da mi stvarno treba neka pomoć, da nisam dobro uopšte, ni psihički, ni fizički. Negdje da sam se pogubila, jesam. Zašto je to tako, nemam pojma. Da sam kriva sam, da sam možda te sve neke stvari mogla da riješim ranije. Da sam pristala na takav odnos, jesam. Iz kog razloga, ne znam, da li da ne povrijedim neku drugu stranu, a uspjela sam sve najgore, ono što sam se trudila da ne bude. Da li zato što sam ja možda negdje nešto osjetila ili ne. Nikad se nije ta neka želja pojavila, ali da sam osjećala neku vezanost i to sve jesam. Smatram da treba da popričam sa nekim ljudima, da malo ja sama sa sobom popričam i da konačno ustanem i da kažem onako kako zaista jeste. Jer ja za stolom se i pogubim i kažem i ovako je i onako je, više ne znam ni ja. U nekim situacijama je onako baš delaš kontradiktorno. Da. I nama, eto, koji smo tu, koji nismo akteri, nego smo jednostavno tu da iz komentarima znamo neke svoje mišljenje, da i nama, na primjer, u mozgu praviš takav ono... Da, zato što... Vjerovatno, jer čas jedno pričaš, čas drugo pričaš. Da li smatraš da kada bi bila iskrenija i kada bi onako stvarno pričao nekako šta misliš da bi možda svima bilo jasno? Pa normalno da pravim kašu vama od mozga kad je kaša mene od mozga, kad ja ne znam šta pričam. Tako da treba da se ustabilim, treba malo da se dignem, treba da popričam onako otvoreno i da dođemo do suštine zapravo problema. Da bi... Vidi, mene ne interesuje već odavno da li sam ja prevarant, lažov, folirant i sve ostalo. Mene to, vjerujem, ne interesuje. Mene samo interesuje... Šta ti više vređa od nas za drugara, konkretno? Kada ti pričamo... Ja ne znam šta je s našim bubicama, ali šuštimo, napravo čujem dobro. Da li ti više povedi to što ti kažemo da imaš emocije prema matori, što se na jedan način vidi da je voliš i da si zaljubljena, da ti više vređa kada ti neko kaže da si folirant, da si lažov, da si koristoljubiva, da si, ajde krenu sponzoruša, da je koristiš radi kadra, radi opstanka, ne znam nešto. Šta ti više od toga povedi? Pa više to drugo. Da si folirant, da si lažov i to? Da, vidi. Ja
ja nikad nikog nisam koristila za neke stvari. Pretežno su mene ljudi koristili za x neke stvari, zato što sam ja... Smatram koliko god moji postupci ovdje bili loši. U smislu da... Naravno da mogu da ispadnu loši zato što ni ja ne znam šta radim, pa povređujem neku tamo drugu osobu ili vani neke osobe. Ja sam se čitav život urila da ne budem loš čovjek. Čitav život. A ispala sam najloši. Ne zato što sam ja stvarno takva, nego prosto... A čime si ispala po tebi najloši čovjek? Ako smatraš da ništa nisi loš uradila, ako smatraš da... se nisi igrala sa nekim, ako smatraš da si se radila onako kako si osjećala i od srca. Ali ispada da sam se igrala, razumiješ? Ispada da sam ja neko koristila za reality, za kadar, za ovo, za ono. A iskreno, ni u jednom momentu meni nije bilo uopšte bitno dokad ću ja ostati ovdje, koliko ću ja biti u realityju. Ja sam ušla ovdje totalno nespremna. Kad kažem nespremna, to je bilo... Smatram nespremna i psihički, a nespremna i u smislu ponijela sam stvari... Znala da ćeš toliko ostati. Naravno. I nisam uopšte ni pomišljala da mogu da budem ovako dugo ovdje. I nisam neko ko hvata kadar, ko... Znaš, ono, tačno, ja mislim da se to tačno vidi na osobama, da razumiješ. Ko radi takve stvari. Ja to ne radim. Šta se izdešavalo u meni, u mojoj glavi? Smatram da imam određenu krivicu, ali smatram da ta krivica nije došla iz toga da bi ja opstala u realitiju, već zbog nekih drugih stvari. Ja mislim da kad popričam s nekim ljudima da ću malo biti konkretnija, preciznija i onda me sudite koliko god želite. Na te ljude koje eto, negdje misliš, da li misliš na svoju porodicu, sa njima da popričaš ili ne. Sa neki možda koji je onako stručan? Pa neko koji je malo stručni. Znači neko... misliš da je dotle došlo da bi treba stručan? Da. Reci mi, Aleks, na primjer, eto, kažeš da si negdje sebe izgubila i tako dalje, tako dalje. Da li se možda pronađeš kada se u onom alkoholisanom stanju? Da li si možda, da se tada negdje nađeš? Da li si to ti prava, ona Aleks koju, eto, za sebe smatraš da jeste? Ili si, da kažem, trezna? Znaš šta, Stefane, ja... Ok, desila se ta situacija, tad sam stvarno se najviše napila za ovih 9 mjeseci, ali nije to jedina situacija gdje sam se ja napila. Ja sam te pohvalim, kad god si bila malo pripite, ne znam, uvek si se šalila, uvek si se smijala, pevala, bila nekako vesela. Nikada nisi bila nekako je, eto, sem posljednji put gdje si vjerovatno malo više pobila, gdje si bila i agresivna, kako mi nismo do sada upoznali Aleks, gdje si je. Svašta i govorila i jednostavno tvoje neke reakcije i potezi su bili onako baš nesvakidašnji. I da kažem, sigurno da nisu, niko nije očekivao, neočekivani su. Znaš kako, Stefane, ja sam neko ko je vani totalno nekako druga osoba u smislu i druželjubiva sam i šalim se i bez obzira na alkohol, ja sam neko ko osoba koju ljudi generalno voli da budu u društvu. Baš iz tih razloga što sam takva i opuštena i šalim se i negdje sam tu za svoje prijatelje i uvijek se mogu osloniti. Mislim, to znaju ljudi koji su naravno napolju, koji se uvijek u svaka doba dana noći mogu osloniti na mene šta god se desilo, šta god bilo. Misliš da si i njih negdje šokirala svojim ponašanjem? Pa sve sam šokirala. Sve sam šokirala. Nekako sam se
kažem ti, opet učaurila u taj odnos. Nekako sam se predala samo tom odnosu i ništa drugo. Evo, nisam... Ja za 9 mjeseci nisam se javljala za komentar, nisam javljala se ni za šta, razumiješ. Na početku je bilo to nešto i to je to. Negdje sam... Uvijek si bila povučena, mirna, tiha, dok je ovo sad ovih posljednjih mjesec dana možemo da vidimo da si ti takako, da kažem, i srčana i drčna i bezobrazna u nekim, naravno, određenim trenucima gdje ti verovatno imaš opravdanje za to, ali nismo te do sad upoznali tako. Moraš priznati da si totalno nekako sad drugačiji na kraju. Pa da. Da li zato što ti se sve skupilo, da li zato što si sve trpela, da li zato što si neke stvari onako stavljala po tepih gdje se to verovatno nagumilo? Mislim da najviše zato što sam, mislim da sam dosta stvari stavljala po tepih. I negdje kao, majte, pa okej, okay, ma. Mislim da sam pukla definitivno, u svakom smislu. Zato što ovaj... Možda se nisam jasno izražavala, možda nisam... Dosta stvari ja nisam uradila koje sam trebala da uradim nekad davno. Ali mislim da ću... Da ću biti konkretnija, preciznija. Pa to se svi nadamo i negdje očekujemo da čujemo, stvarno. Pa onda nek me narod sudi koliko hoće i ljudi ovdje i mislim da je... Pa mislim da bi te više, bez obzira, pazi Aleks, bez obzira šta god da ti kažeš, pa i da kažeš da si koristila nekog, pa i da kažeš da ne znam šta, koje neke najgore stvari, da bi te više ljudi cenili kada bi bila iskrena i direktna, nego ovako, kada im dozvoljavaš da misle o tome i da sami stvaraju sliku, sami stvaraju filmove, stvaraju svoja mišljenja. Mislim da ne trebaš da dozvoliš ljudima uopšte da stvaraju sami svoja mišljenja i negdje da sklapaju neke kockice koje mogu da budu i ovakve i onakve. Mislim da ti treba da im predstaviš onakvu sliku kakva jeste, kakvu ti osjećaš i jednostavno stavila bi tačku na tu, ja mislim, celu priču gdje jednostavno neki ljudi bi te verovatno i razumeli i više cenili i tako dalje, tako dalje. Ne bi dolazilo u neke situacije da budeš onako i drčna, ironična i da neke reči kažeš čisto eto, kao eto, ako to želite, neka bude da je tako. Razumeš? Taj stav mislim da ti ono, neće dobro doneti, pogotovo što si sad u takvoj situaciji u kakvoj si nalaziš psihičkoj. Tako da, veruj mi, kad bi bila malo direktnija, iskrenija, sve bi bilo drugačije. Mislim da bi tebi bilo lakše, mislim da bi i tvojima bilo lakše. Da bi neke stvari, eto, izašle na čistac. Slažem se, da, pravo. Reci mi, da li si nekad, ajde, u spoljnom svetu imala situaciju gdje ti se svidi neki dečko, ajde, da neka... Prvi put ti se ovdje desilo sa devojkom, ali napolje, da ti se svidi neki dečko i da ne shvataš zbog čega, i da ne shvataš šta ti se dešava, i da ne shvataš ono, da si pogubljena u tom nekom odnosu. Da li si se to nekad desilo? Da se isto tako zapitaš kao što si se ovdje zapitala, kao šta mi se dešava, ono, uopšte nije moj tip, nije on, nije ono, da li ti se to desilo? Znaš da imaš nekog možda starijeg lika, pa kao, bože, šta mi je, kao da imam nekog starijeg pored sebe. Pa znaš kako je, bilo je, imala sam jednu vezu koja je trajala duže od godinu dana i ovaj... Totalno smo bile dve suprotnosti, znaš. I... U kom smislu? Pa... Od tog da ne slušamo istu muziku, od banalnih stvari do načina života, znaš. Ovaj, i negdje... Jeste bili tu negdje generacije ili? Pa, on stari 4 godine, 5 godine. I ovaj, totalno smo bila dva različita lika i negdje, ne mogu reći da bila sam zaljubljena i te neke stvari koje zaljubljen čovjek ne vidi kad malo se osvijesti, kad ono, te emocije krenu da se ovaj, spuštaju, onda uvidi tako neke stvari koje vidi da nema od tog ništa. To mi se dešavalo. Sad ovakva situacija,
ne, pogotovo ne sa ženom, nikad. A si imala nekada tajne neke odnose u spoljnom svetu kao što si? A jesam, da. Da. Znači, nije to prvi tajni odnos? Pa ne, bila sam baš dugo u jednoj vezi koja je bila samo za mene i za moju porodicu i moje prijatelje. Znači, znali su tvoji kod kuće? Svi su znali, ono, moji najbliži ljudi, da. A od koga si krila onda? Pa od svijeta, ajde da kažem. Aha, pa ajde. Mislim, malo mi nelogično, iskreno. Pa dobro, zato što je bio stariji od mene, a ja sam mlada ušla u taj odnos i onda sam smatrala da to ne treba da se sazna, a to uopšte nije bilo... A čekaj, to mi sad priča za to s kojim si bila godinu dana? Ne, od 8 godina. 8 godina? Da. Stvarno? A koliko je bio stariji od tebe? 20 godina, 21. 21 godinu? Iz tog razloga sam krila, ja sam to pričala, ne znam kad je bilo. Čekaj, on je imao 40-ak, ti si imala 20-ak, jel? Ja sam ušla u taj odnos sa 17 godina. Sa 17 godina? Da. Ali, ne bi da pričam o tom odnosu, ali je neko kome stvarno nikad u životu nije uvrijedio. Nikad jednu ružnu riječ nije rekao, nikad nije bilo loše situacije i neko koje smatram u pravom periodu, bez obzira na mojih 17 godina, neko koje je pokazao da postoji i drugi način života od kog sam ja navikla. Navikla tada, do tada, jel? Da, u smislu. Znaš, ono, da imam bolji život od onog u kom sam ja živjela, a ja i sad i dalje težim ka tome i radim na tome i pokušavam sestrama svojima da napravim taj život. Da si u kontaktu sa njim i dalje? Pa ne mogu reći da nisam, ono, javi se on, kako si, ili sve okej, ja njega pitam. Znači, prošlo je već jedno 6-7 godina od tada? Pa prošlo je dosta vremena, ali imamo to poštovanje i ja sam njemu zahvalna na sve u životu što je... Ali on ima decu ili... Pa ima, ali nije u braku. Nije ni tad bio u braku. Nisam se miješala nikad u ničiji brak, nikad u životu i to nikad ne bi uradilo. A reci mi, rekla si malo pre da si navikla neki život, da te totalno, da kažem, povukao iz tog nekog...